Publiku si obradovala svojim specijalnim show. Iz 2000-ih, da. Reci mi, po kom principu si birala kojim će redosledom ići pesme i zašto je baš Mrgodna poslednja na listi? Sam redosled, kako će i ići pesme i sve koje je osmislio, kako će sve to izgledati, garderoba je Del Fabro koji je vizuelni direktor u celom ovom mom timu i apsolutno se ništa nisam pitala, a oni kada su meni izašli sa spiskom od tih 11 pesama, samo sam rekla da, okej, važi, radimo. A koja je tebi bila onako, u kojoj si najviše uživala dok si radila? Pa te brže pesme. Da, idu i lakše. Dobro, ti si takvog i temperamenta, pa pretpostavljam da ti je to i više odgovaralo. Reci mi sada, u pesmi Mrgut izabrala si za spot fudbalske čarape. Da li je to uspomena od bivšeg partnera ili si prosto imala želju da se pojaviš u takvom nekom, da izabereš taj poseban stajl? Del Fabro je upao u moj ormar i počeo je da vadi ono što ja nisam znala da imam i pronašao je štucne bivšeg muža. I onda je rekao, da li bi ti obukla ove štucne? Kažem, pa što ne bi ako nam ide, mislim, uz imidž taj i koncept u krajnjoj liniji, naravno rekao da ću da ih obučem nove štucne, boli glava. Šta Slavica radi u slobodno vreme osim što snima TikTokove i brine se o čerkici? Slobodnog vremena malo imam, jer ujutru vodim dete u vrtić, onda se vraćam kući, obavljam sve što obavljaju i druge mame, da njoj opram veš, meni ispeglan, da se ručak nađe i naravno u svemu tome nađem vremena i za sebe, da jednostavno snimim neki TikTok ili tako, ali obično mi uveče dođe inspiracija za TikTok, kad već Viktorija zaspi i onda ja lagano se spustim i udarim po svom. A reci mi, je li teško biti mama? Pa to je jedna velika obaveza. To je najveća obaveza koju jedna žena može da ima i apsolutno nije lako, ali je uživanje. Da li si ti bolja tiktokerka ili Vesna Đogani? Ona je aktivnija i ona je isto super. I sviđa mi se kako ona to radi. Mislim, i ona ima 2 dece i sve stigne da to odradi, ali ja više gledam ove strane. Čije fore kradeš? Pa ničije, šta znam, mislim, ja najviše volim Mariju Kulić, mislim, to se vidi po mom profilu. Da li je mana ili prednost kada imamo par na estradi ili generalno u bilo kom poslu, da li je mana ili prednost biti u vezi ili u braku sa nekom koji je iz iste profesije? Pa nemam te iskustva. Dobro. Moj bivši suprug je, mislim, nije ovde poznat, nikada ovde nije ni radio, gradio karijeru u inostranstvu je, tako da mi nismo bili taj par. Ali generalno kako je tvoje? Generalno, pa nije im lako, sigurno. Da. Nije im lako, da. Bave se istom sferom. Jer oboje treba da budu tu prisutni, onda šta će, onda moraju da iznose priče iz svog života, zajedničkog života, decu i tako. U kakvim si ti odnosima sa tvojim bivšim partnerom i koliko ti on pomaže? Jeste da je u inostranstvu, ali koliko je tebi, na primjer, teško samoj trenutno da odgajaš dete s obzirom da je on kilometrima daleko? Pa znaš kako, ja sam i pre svega toga bila svesna da ja ostajem sama sa ćerkom i da jednostavno tako se život dalje nastavlja. Svu njegovu pomoć imam, znači ne treba da brinem ni oko čega. Fizički on je tu kad god može, naravno, viđa Viktoriju, predivan otac, to je ono što je meni olakšavajuća okolnost i ja sam zahvalna njemu i Bogu i što uopšte sam imala takvu sreću da naletim na takvog čoveka. Sad, nestane ljubav, Bože moj. Da, i nije to smak sveta, da. Da se kontakt prekine. Da, tako je. Trenutno smo zatečeni situacijom koja se desila glumici Mileni Radulović, velika neprijatnost, pa reci mi, da li si ti si javna ličnost i da li si možda ti imala nekada neku neprijatnu situaciju sličnu ovo i kako bi se osjećala i nju sada, na primjer, mnogi osuđuju, što je tek sada progovorila
kako je tvoje mišljenje i kako bi se ti osjetila i prosto ponela u takvoj situaciji? Ja sam baš pre intervjua sa vama imala jedan intervju gde sam rekla, zamislite kako je toj devojci bilo da se svih ovih godina koje je ćutala budila i imala te fleševe, možda i svakodnevno, u glavi koliko je njoj bilo teško. I sad smo neki našli se pametni da oni osuđuju zašto ona to ranije nije rekla. Da li nije smela, da li u to ne treba niko da ulazi. Bitno je da je ona, eto sada rekla, možda će, ja bih želela svim srcem da ona skine to sa srca, sa svoje duše što je se desilo i to je gnusno, imam žensko dete, ja ne znam šta bi radila. Razumeš? Mislim, to je sad pričati na tu temu, ono se postavljam kao majka. I bolno i da dete uplašeno ćuti to u kući. Samo da se svi zapitamo kako je njoj bilo sve ove godine. Da. A reci mi, a da li si ti, ne ovakvu, ali ili sličnu situaciju imala da si izložila? Ne, uvek ja napadam. Šalim se. Ali sad se smijemo, mislim, gluposti, ne treba se smijati na to, ali ovako sada što se dešava, ne. A da li si imala na nastupima, ti priđe neko i kaže, jao, lepa si, oženit ću te? Ma da, ali to je bezazleno. Da, to je slatko, znaš. I to prijatno. Da. Reci mi, kakvi su tvoji planovi za ovu godinu? Prethodna nas je malo usporila, ukočila. Sve. Kakve planove imaš i što se tiče karijere i privatnog, ljubavnog života? Dobro, tu se ne prave planovi, ali... Da, tu se ne prave planovi, za sad, nažalost, nema ništa što se tiče ljubavnog, ali sam usmerila svu svoju energiju na posao. Uradili smo projekat, ovaj veliki, koji je bio jako zahtevan, Back to 2000-te. To je stara Slavica, to je jedna stepenica ka novoj Slavici, gde radimo 2 pesme sada. I gde će se one, mislim, ne mogu sad da kažem uskoro, ali tu, ajde, otprilike mart, gde će izaći, gde će publika imati priliku da čuju i da vide sve to. Tako da, eto, radi se projekt. Ja sam zahvalna svom timu, Vladimiru Zelcu, Delfabru, Đoletu Deviću, koji su tu oko mene, prave sve to. Da li će to biti nešto drugačije od onoga što... Naravno da hoće. To će biti jedna nova Slavica, ali naravno neće biti bežanje sada od stila pevanje i svega toga, ali radi se studiozno i onako baš kao što nisam radila do sada. Na šta ti najviše voliš da trošiš novac? Jel kao sve dame... Gde je otišla plata? Na kozmetiku. Kozmetiku, kreme i tako to, ali kupujem i detetu jako puno. Mislim, da, stalno nešto izlazi, stalno, deca, hvala Bogu. Da im ništa ne fali, jel da? A ne, deca i rastu jako brzo, znaš, kupiš već za 2 meseca, ne može to da nosi. Jel Viktorija zahtevna, jel voli tako? Mama, ugledala je to prvo na izlogu. Ne. Nije? Jako je skromna i ona voli te samo haljenice, Elza i to. Jel tu na mamu? Jel mama skromna ili... Pa ja nisam skromna. Što smeš? Pa nisam, šta sad? Nisam. Mogu da kažem da jesam kad nisam. Kad imam, ja mogu. Kad nemam, ja moram. Ona sada gleda tu, ne znam, Marija, Nađa ili tako to, pa sličice, pa haljenice, Elza i tako.